Dobar dan, djeco. Evo, ja sam vaša nova učiteljica, zovem se Jasminka. Vidim da imamo 2 nova učenika. Tu je... Hoćete se predstaviti? Ja sam Lea, curica mala i skoro Leica. sam pala. Ja A sam ti? tata Marko, Lejn tata i tata Marko usput. Dobro. Super, baš mi je drago. Imam par pitanja za vas za početak, da nam ne bude dosadno. Može. Ko zna brojati do 10? Ja znam broj do 10. 7, 2 i 2, je li točno? Ne, nije točno. Lea, hoćeš ti reći? Ja znam učiteljice Jasminka. Reci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10! Bravo, Lea, super. Bravo. A sad novo pitanje, kako ide pas? Ko će mi reći? Pas ide u šetnju, je li tako? Ne. Lea, možeš ti popraviti ovo što je... Tata Marko. Pesek ide vau, je li tako? Ma bravo, Lea. Lea sve znam, koliko ja vidim. Bravo. A sad, sljedeće pitanje. Da li su Kinder jaja dobra? Ja ću pustiti Leo, ovo jako teško pitanje. Ja ni ne znam što su ta jaja nekakva. Kinder jaja su dobra, tata Marko. Dobra djeca dobivaju Kinder jaja. Nisam to znao. Zašto ja nisam dobio Kinder jaja? Zato nisi dobro dijete, tata Marko. Ti si tata. Bravo, Lejica mi sve zna. Da vidimo još jedno pitanje i onda za danas bi bilo dosta. Da li je pesek Medonja pesek ili medo? To ja znam. Pesek Medonja je pesek i ja ga zovem pesek Medonja i on je pesek, je li tako? Pesek, pa pesek Medonja. Tata ništa ne zna, tata Marko. Lejica, ajde ti nauči Pesek tatu. Medonja je medo. Ide... Ma bravo. Evo, možemo reći da je Lea danas super sve znala i dobila veliku 5. A što sam ja dobio? Tata Marko mora dobiti pitanja za naučiti za doma. Dobro, budem učio više. Dobro, djeco, za danas smo gotovi. Bog. Bog.